Sad, to što si rekao da je poezija uvek bila vezana za aktivizam. Ja poslednje godine pišem dosta ređe i sve to nekako tako bledo i sad si mi zvario otkrila, ne otkrila, nekako ima smisla da ja više ne povezujem poeziju sa aktivizmom i da je zato i osjećam kao tako bledo. Ali da li još uvijek imaš strah od autorstva? Pa sad verovatno još više. Zato što nekako totalno mi je poezija otišla u underground. Što više čak nikome nikad ni ne govorim da sam pesnikinja ili da pišem poeziju. To je nekako postalo skroz privatno, što je, mislim, vrlo viktorijanski, nekako. Malo staro. Šta ljudi kažu kad ne kažu da si pesnikinja? Kako reaguju? Pa ništa ne kažu, promene temu najčešće. Sad si me podsjetila isto da ste ti i Natalija formirali moj književni ukus, da ste se vi meni smejale pošto sam ja čitala tako i malo onako liričkiju srpsku poeziju. Da. A Pored to vas. isto, tad smo mi, pogotovo ja i Natalija, ono, kao harambaše bile i ismijavale smo razne te neke stvari, a onda sam došla u situaciju da predajem studentima, jel, koji dolaze sa svim svojim ličnim ukusima i ja to, ne pada mi na pamet da im se podsmevam, ja sve to podržavam sada, tako da mi se to vratila karma, jel, ko zna, pazi. Ti kažeš, nikom ne priznaš da se baviš poezijom. Ko zna koliko ima tih matematičara koje ti srećeš na tim konferencijama, na poslu i vi svi krišom pišete nešto i čitate poeziju, a ne priznate jedni drugima. Kreni ti, Ksenija. Mislim, meni je ovo, što postoji još uvijek zanimanje za diskurzivna tela poezije, meni je to samo po sebi fenomen. Da, definitivno. Ne znam čime to da objasnim, mada Dubravka je stalno govorila čime je to izašlo i kad su počeli da izlaze, mislim, mlađe autori i autorke koje su kao to čitale, mislim, šta je to izašlo? 300 primjeraka, ja mislim. Da, evo baš sad Ali gledam. 500, 500. 500, eto. Ali da je to ipak došlo u ruke nekih osoba koje su onda krenula da se bave poezijom, umetnošću, kritikom, teorijom. I pa su nastavile, jel, da tu neku nit. Samo, mislim, ja kad gledam slike naše iz prošlosti ili kad čitam te naše radove u knjizi, mislim, ti te mlade, nadobudne, one nemaju pojma šta će se izdešavati. Ali zato je to, ja mislim da je Tako to mi baš sad. najveći plus svega toga meni, što nemaju pojma i što su nadobudne i hrabre i Trebamo se malo arrogantne. gledati, Ksenija. Pa, samo hrabro. Da.